U tom trenutku kad ulaziš u tu dramu, organizira se boks meč. Ajmo sad malo odsvan na to. Mene više zanima ta tvoja strana i razmišljanje. Jesi li ti iskreno bio svjestan, ej, Goldenito je sad u hajpu, u smislu svi su se sastavili na njega, ajde da iskoristim taj moment pažnje i da pokažem sebe, ono, u svjetlu kako ja hoću. Nemam šta se lažem, da. Evo, iskreno ti kažem da, znači svim onom gledalicima koji kenjuju, da. Razumeš, ja sam bio u fazonu, Goldenito pravi taj boks meč, ja sam znao da će to bude gledano, i ja u tom trenutku, brate, sam napravio drugi profil na TikToku, isto nešto za mjesec dana, ono, ni manje, 50.000, razumeš, pratilaca. Ali sam bio u principu, što je naravno logično i normalno, brate, daj da iskoristimo hype vamo tamo. Kad je mene pozvao, mali Riđi me pozvao kao, ajde da budeš moj trener, ili su im falili ljudi, naravno da sam prihvatio. Kapiraš, ja ću budem deo toga. Jeste li imali ti Goldenito kontakt prije tog boks meča ikakav? Nikad vi se niste streli, zapratili, pričali. Znači, faktički tebe je Riđi pozvao, ti ispristo da budeš njegov trener, da. I onda ste vi tako... I to je to, mi smo tad bukvalno na sedu kao i ti, ja sad, e, čao, ja sam Luka, ja sam, razumeš, David, to je to, to normalno, kapiraš, nismo mi bili prijatelji, nismo bili ono, što on kaže, familija, bože me, sad ću budem familija s Goldenitom, ne do bože, brate, naš, ono, pakao, brate, paklenac. Ali, znaš, bili smo ono, što se kaže, kolege, nismo bili do, čao, za čao. Ni da smrdimo, ni da mirišemo, kapiraš, sad, ono, iznervirao me, brate, iznervirao sam sad u glavi kad se setio šta je Kenja za mene sve. Pa budi iskren, sve reci, završi ovdje priču s tim, da ti ljudi ne moraju više po podcastima pričati šta se događa. Ma, nešto mi je rekao, na tebi. Ma, ne mogu se nerviram, brate. Znaš, kao. Završio sam sa tim, iskreno ti kažem, ono, pobjeda je, brate, prestoje, otišao s YouTube-a, hvala Bogu, tako da ono. Jesi ti stvarno bio u smislu ono za, ajde, neko da je s YouTube-a? Ne, nisam, mislim, ono, ja sam to Kenjama, ali... Da. Ne bi volio, razumeš, drugima, kako se zove, nikad nisam iz tog fazona, e, ja ću da slavim nečiji, razumeš, ono, što se kaže, pad ili nešto, jer ja sam svestan, moj pad će jednog dana da dođe, brate, kapiraš, neću ja do veka da budem u hajpu, ja, jednog dana će bukvalno i to sve da padne, ja sam svestan toga, ali mene on generalno, ceo život, brate, jel on snima, brate, od kad je klinac, razumeš, i ti ga znaš kad je bio klinac. Da. Ja ga znam, brate, kada je Minecraft snimao, pa smo to pričali kada je bio tu, onaj, samo što smo mi to snimali dok vi niste bili još u konfliktu i boks meču, da, onaj, pa nismo pričali o toj temi. Ovaj, iskreno, ja njemu, to sam rekao, ja njemu želim da se on vrati, jer brojka od skoro milion subscribera, brate, nije malo, a on je zgrnuo baš ozbiljne preglede i on cepa ozbiljne preglede, to znači da to ljudi gledaju, da on ima publiku, da ima, razumeš, svoje fanove. Ja mislim da je glupo što je ovako napustio YouTube, ja sa njegovom mjestu, to sam rekao milijon puta, reću i sad, ja bi izašao, rekao bi, ljudi, priznajem, što se tiče bake, ispo sam mentol, razumeš, jel, ja mislim da mora, ja jednog dana kad ja i budem ispao debile, razumeš, kad budem rekao nešto, zbog čega će ljudi da me hejtuju, ja ću da izađem da napravim video, jebi ga, pogrešio sam, znaš, ono, mora tako, što se kaže, brate, bolje reći, razumeš istinu, nego da ti još lažeš. To je ono, brate, kad si s ortacima, razumeš, pa ti slažeš nešto, svi znaju da si slagao i ti hoćeš da lažeš još više, da se izučiš iz govana, brate, a svi znaju da lažeš. Tako da, ja mu želim... I koja je kao onaj krajnja stvar zbog čega ste se vas dvojica pokačili i ušli u dramu? Jel nam je što meriš? Maminjo, ne. Maminjo. Maminjo je bila, brate, zašto, to je mene mnogo iznerviralo u tom trenutku, jer ja sam, ja mi smo bili okej, okay, razumeš, i ja sam njemu rekao, brate, iz prdnje, zbog hajpa. Zato što to bilo u tom trenutku u hajpu, ja ću njega da izazovem na boks meč, razumeš? Isprdnješ, ali ja sam sutrada njemu i rekao da ću ja, kapiraš, da napravim video gde ću da kažem, ljudi, ovo je sve sprdnja, ovo je ono, zajebancija, neću stvarno da se bijemo. Međutim, on, taj video je buknuo, jebeliko, skoro milion pregleda, znaš, ono. I svi su po komentarima pričali, Goldenito pička, Goldenito pička, i on je, brate, uzeo nekako. Razumeš, e, to je bio ljigav potez. Uzeo je, brate, nekako sad, razumeš, da spere to, kao da on ispadne ono neki šmeker, razumeš. Međutim, ispod debil, jer je namestio drugima kao da bi u mene i on kao, ja pravim daily klipove, ono, čuti bre, to ne seri, bre, razumeš. To me samo iznerviralo. Što nikad nije došlo do tog meča između tebe i Maminja? Pa kako se zove između toga, ja sam rekao, ja bi se tuko s njim, naravno sa svima bi se tuko, nema ja taj problem. Ali on neće da dolazi u Beograd, u Srbiju, ja neću da dolazim u Hrvatsku kod njega. Ja sam bio fazonu da se nađemo, razumeš, da napravimo sredinu neku u Novom Sadu, u onom istom ringu. Vamo to, ili ja realno nemam što da izgubim, brati, ja da se pobijem, ću budem srpski heroj. Pobio sam se, razumeš, i to je to.
priznaću, jebi ga, dobio sam batina, ako dobijem batinu i to je to, guramo dalje. Jel misliš da bi to ubio, iskreno, mami? Iskreno ne. Iskreno ti kažem ne. Ne znam, toliko sam razumio što sam uveren, zato što ljudi u klubu... Ja, izgled može zavarati, to je istina, istina. Ma ne to, brate, nije do izgleda, sada ja nešto, nešto nisam strašan ili to sve, brate, nisam strašan, gde je izgledan strašno. Ali treniram to i dolazili su mi milion puta, brate, u klubu. Znači, znaš koje životinje, brate, ti kad bi vidio na ulici, usro bi se tih ljudi mišićavi. Oni, brate, ne mogu minut da izdrže. Ono, ta kondicija, jeste. Nakucavaju ih klinci 0,7, razumeš, oni imaju 25 godina i mišićavi. Tuča i nije to sve isto, razumeš? Tako nije, nije, brate, to baš to. Nisu navikli ljudi da dobiju udarac u glavu, znaš. Ko zna kako bi se on, ja jesam. Razumeš li trenera da, to? Da, imaš iskustvo. Ne, imam iskustvo, brate, kapiraš, ali ljudi ne mogu da pojme to, on je lik, brate, builder, kapiraš, diže tegove, brate. Ja ti se kunem, on minut ne bi, brate, izdržao. Jedino kad bi se roknuo nekim, brate, ono, nekim steroidom, brate, ali šta je, ali kapiraš što ću ti kažem. U principu, ja sa njim sam rekao da hoću da se pobijem i sve to. Međutim, eto, takva je situacija i sumnjam da će išta od toga da bude. Da. Iskreno ti kažem. Mislim da je možda i on iskoristio trenutak marketinga malo, jer pa stvarno je dobio čovjek na važnosti u tom trenutku. Ja sam njega kontaktirao i ovo ću kažem javno, nema šta ja da lažem od mojih fanova, sve vas volim. Ja sam njega javno kontaktirao i bio u fazonu, brate, od ovoga može ozbiljna stvar da se napravi. Razumeš? Kao daj, brate, da ne budemo glupi, ako se već bijemo, nagotivimo se. Da napravimo neki event, razumeš, da dolaze ljudi, da bude publika, da bude pravi boks ring, pravi sudija, da kao, razumeš, da se spremamo ono 2-3 meseca i on i ja, što je realno za mene minus, jer neko što više, pogotovo s njegovim gabaritima, kad bi se spremao, kapiraš, kontent da bi naučio, da bi meni bilo mnogo teže, ali bože moj, aj napravimo neke pare, aj napravimo nešto do ovoga, kapiraš, ili dobro priču, to je priča koja prodaje, da. Tako je, to je priča koja prodaje vodu, brate, znaš. Međutim, on je u fazonu kao, ja neću da pravim ništa, mene boli kurac za hype, boli me kurac za sve, što je razumljivo, ja sam njega, brate, ekspozuo, kapiraš, ono tu klinac došao je, brate, nije ni mjesec dana na internetu, ono, brate, ukanalio ga, brate.